Vecchio, Tone Jukića, mali bik na tikač, koji udara na Zjeću Ante Bače Madonića. Evo gleda Bača. Bača, Bača, da li će Bača visit, šta kaže Bača? Ovaj Bača ima 8 metara, gledam. Ne, ne, baš ovdje se ja Zječo, na tikač. Gdje si Bača, prijatelju, kad ćemo u cista povod da dođemo? Vič. Vič. Zdečo je kaj je, bit će spreman za Baču. Oma je Bača vam rekao, kaj sam potrajete, kaj nema. To je taj Zdečo na tikač. 15.5. kod Mati Radanovića udara. Tomo Jukić. A tu je i selektor koji, šta kaj je selektor, će biti spreman? Pa daš će nego biti spreman. Pobjeda. A vjerovatno. Vjerovatno. Očekiva se pobjeda. Očekiva se pobjeda. To je to, znači, Zečo Tome Jukića.